Dobro jutro, poštovani gledaoci. Ovoga jutra vas informišemo, hoćemo da vas naučimo nešto novo ili da razrešimo neke dileme. Sa nama u studiju je Aleksandar Janković, vlasnik firme Janković Fiskal, inače ekspert za fiskalne kase. Dobro jutro. Dobrodošli. Kakva je situacija trenutno na tržištu i koliko ide taj razvoj tehnologija u skladu sa onim što trenutno imamo? Pa ovako, u posljednje vreme na našu sreću i na sreću generalno države dosta ide sve na bolje, tako da imamo dosta zahteva, potraživanja za otvaranje novih firmi, preduzetnika i slično, gde je potražnja fiskalnih uređaja i posao opreme dosta tražena. Se sve više ljudi odlučuju da pokrenu neki svoj biznis? Pa u posljednje vreme mogu vam reći, bilo je jednom trenutku da je bilo 50-50%, znači da ljudi jedni zatvaraju, drugi otvaraju, mada hrabrim je činjenica da u posljednje vreme sve više mladih ljudi se opredeljuje na korak da otvori svoj biznis, da krene u svoj biznis i naravno imaju potrebu za fiskalnim uređajima ili nekim jačim složenim sistemima. Kada neko dođe i kaže treba mi fiskalna kasa, otvaram firmu, da li je to da se uhvatimo za glavu i kažemo kuku sad šta, ništa mi nije jasno ili je to vrlo jednostavno? Pa vrlo je jednostavno, u principu te situacije se dese kad su ljudi, da kažemo, tehnički nepismeni ili kad nisu upoznati sa zakonima vezanim oko fiskalnih kasa, ali naravno u našoj firmi možete naći uređaje, da kažemo, za svačiji džep. Uglavnom ljudi... Postoji razlika u ceni, od čega? Pa od vrste delatnosti, vrste poslovanja, količine samog mesta šta klijent... Uglavnom delatnost je pretežno jako bitna, da bih znali šta da preporučujemo klijentu. Recimo za običnu prodavnicu, pekaru, ili zašto je recimo najskuplje, da li je za ugostiteljski objekat, restoran, kozmetički salon, od čega zavisi razlika u tim fiskalnim kasama i softverima? Kad je neki ozbiljan ugostiteljski objekat, restoran, kafić, nebitno, kafeterija, šta god, ljudi se zbog vođenja posla i svega opredeljuju za POS sisteme, znači za fiskalne printere, za računare, za softver kojima vodi faktički posao, njihovo poslovanje. Sve rade preko računara, tako da što se tiče nekog ugostiteljstva, čak i pekara pojedinih, fast foodova, odlučuju se na te jače sisteme, to je malo skuplje varijante. Šta to znači jači i skuplji sistem? Da li je to bezbednije? Ili je to brže, ili to ne može da se zloupotrebi? Pa sve to što ste naveli. U suštini, vama računar, to je softver. Mi imamo sreću da smo sklopili ugovor s jednom kompanijom za ovaj softver. Između ostalog može se i kod nas kupiti sa fiskalnim uređajima i printerima u paketu. Dakle, nije to samo jedna mašina, nego je tu i nešto što se ne vidi baš golim okom, a što mnogo radi posao. Znate kako, sada je trenutno aktualno među mlađim generacijama računari all-in-one, gde sve imate u monitoru, znači da je monitor faktički i računar. Znači, dosta njih se opredeljuje za tu varijantu, za fiskalni printer i za softver koji vodi, opet vam kažem, poslovanje. Znači, što knjigovodstveno, M je bezbedno, M vlasnik, direktor imaju uvek uvid šta se dešava u prodajnom objektu, malo prodajnom objektu. Znači, sigurno je bezbednije, pravilnije i sve što ide uz to. Znate šta bih ja voljela? Da se izmisle kase bez onog papira ili sa beskonačnim papirom. Kad god dođem na red u megamarket ili tako negde, sačekajte da zamenimo papir. Ali to je prosto... Uvijek nekako na meni se zalazi. To je prosto od kad su kase postale, nastale, takav je sistem. Jer uvek kase su mašine, uređaj. Opet ta kontrolna traka, kako se ona zove, opet ona prati i daje neki trak. Mi imamo situacije da se kase prilikom daleko bilo nekog oštećenja, požara ili nečeg sličnog unište, ali klijent gde samim se oštećuje fiskalni modul, koji je samo srce i mozak kase, mi pomoću tih kontrolnih traka imamo neki uvid u poslovanje klijenta iz ranijeg perioda. Nije to loše i nije to džabe smišljeno. Dakle, dobre su trake, samo malo strpljenja, jel? Tačno tako. Htjela sam još nešto da vas pitam. Zašto računi blede? Kad god kupimo nešto, imamo garanciju nekoliko godina, oni nam kažu isfotokopirajte taj račun, zato što on vremenom izbledi. Pa to sad je manje više pitanje za nas, jer se mi ne bavimo proizvodnjom i prodajem termorolni,
Ali... To zavisi od papira, od čega? Pa ja iskreno mislim da zavisi od papira. Znači, dosta... To je masan papir onaj, tako? Pa ja ne znam kako ga oni nazivaju. Znam da ga dele po zemljama, da ima neki rumunski, nemački i slično. I samim tim, znate kako je u Srbiji. Znači, većinom ljudi, to je taj potrošni materijal, žele da prođe što jeftinije. I onda da ne kažemo da se neko ne uvredi, kupuju svašta. Ja sad kupim frižider, imam ne znam koliko godina garancije. Ja sad to moram da fotokopiram, jer ukoliko se nešto desi, je račun izbledeo, mogu samo da se slikam. Znate kako, ja imam neku logiku da stavim u fasciklu sve, da nema kontakta sa svetlosti i sve stoji kao program. Ali izbledi i pored toga. Onda je definitivno, ali to nema veze s kasama. To je već za kvaliteta papira. Dobro. Kako da znamo koja kasa je dobra za nas, da li ste to vi koji ste stručnjaci i kažete dobro, otvarate to i to, ovo je za vaše potrebe dovoljno, ili ukoliko želite nešto naprednije, to košta toliko, ili ljudi već unapred dođu kod vas i znaju šta hoće? Pa uglavnom kod nas dolaze ljudi putem preporuke. Znači da su zadovoljni s našim radom. Jako je bitno i kao servis da smo dostupni 24/7. Ali mene sad zanima kako ljudi biraju kase, kako znaju koja je za njih. Da li to dođu sa svojim znanjem ili to zavisi od... Pa od njihove platežne moći. Znači koliki im je budžet za... Znači novčanik diktira. Nažalost, tako je. Ali u principu ljudi znaju šta hoće. Imamo i jednih, imamo i drugih. Opet vam kažem, vraćamo priču na početak. Sve je zavisno od delatnosti koje otvaraju i čime se bave. Šta najviše trenutno otvaraju? Pa mogu vam reći, nisam izlačio neku statistiku, ali imamo dosta restorana, ugostiteljskih objekata i mogu da se pohvalim da imamo dosta po Srbiji. Znači, da se otvara Vojvodina, pogotovo je ono, stavio bi akcenat, Novi Sad i okolina, dosta ugostiteljskih radnji. Imamo kozmetičke i frizerske salone, to je neka konstantna kupovina toga. Manje imamo, nažalost, tih zahteva za tim ozbiljnijim sistemima. To je, verovatno, malo i skuplje ljudima i možda nisu dovoljno upućeni. Još uvijek su male firme, verovatno zato. Pa, to ja ne mogu da znam. Da li se vraćaju, šta mislite, ovi stari zanati? Da li ima nekako više pekara, poslastičara? Pa njih je uvijek bilo. Njih je uvek bilo i hvala Bogu. Krojača. Ja bih voleo, mislim, imao sam prilike da rastem u Zemunu, tako da me ta Bežanijska i te ulice zanatlije, to me nekako vezuje za moje odrastanje. Ja bih voleo da ima što više tih zanatskih. Ipak je to neki, bar što se mene tiče, imam neku naviku obućar, krojač i tako. I voleo bih da više ima zanata da se otvaraju, samo mislim da statistički to nije. Koliko se puta vrši presek? Jednom ili dva puta dnevno. Najčešće to znam da je oko ponoći u marketima, prodavnicama koje radi 24 sata. Da, dnevni izveštaj se radi jednom. Presek stanja je predaja smene. On se može raditi x puta. To je klasična predaja i kontrola stanja. Kada se samim tim i kad dođe kontrola od strane poreske uprave, radi presek stanja. Dnevni izveštaj se radi jednom u 24 sata. Jel i dalje kao nekad što je bilo da se nosi pazar, da se plaća svaki dan? Kao što je... Ja sad ne znam kako je. Znam u vreme kad su moji roditelji imali svoju radnju, da su oni svaki dan nosili na uplatu ili sad ova fiskalizacija to sve regulisala? Kasa je samo sredstvo da izdaje fiskalni račun, da evidentira promet. Ona ne može da preda pazar. Nažalost, još se nije... Ne može da se evidentira koliki je promet bio na osnovu toga se određuje pazar? Da, to je samim tim to je svrha fiskalne kase. A pazar morate nositi i predavati fizički. I dalje fizički, da. Šta će biti revolucija u budućnosti? Šta vi možete kao ekspert da predvidite, da kažete da će da olakša ili da zakomplikuje život? Pa gledajte ovako, taj novi zakon što se priča dosta o njemu, gde nije ništa još, bar meni lično, jasno i definisano, ja bih se založio, kao i prošli put kad sam gostovao kod vas, rekao sam za taj navodni švedski model, gde se u većini slučajeva o maloprodajama i velikim prodajama plaća platnom karticom. Ubili smo dve stvari time. Ubili smo sivu ekonomiju, jer su ljudi obavezni da izdaju fiskalni račun, i ubili smo razbojništvo, kriminal. Znači, nema pljačke, nema živog novca. I mislim da je to po meni u budućnosti idealno rešenje za našu državu. I za sivu ekonomiju, i za razbojništvo, i za sve. Opet, neki će reći, može neko da nas kontroliše i ostalo. Mislim da to nije istina, ali po meni je taj
taj model samo da se uvede i mislim da ćemo mi kao država na dobrom smo putu, a doći u red u potpunosti sa tim načinom plaćanja. Nadam se da će svi da se fiskalizuju i da neće biti više rada na crno, što se kaže. Pošto ja ne moram baš fizički uvek da uzmem račun, to bi trebalo, ali ja nekad pune su mi ruke dok ubacim novac. Često mi je pun novčanik računa jer onako sve zajedno spakujem, ali trebalo bi da se taj račun izda, da ga pogledamo. Kako da ne, mi tim računom plaćamo porez. Znači, utičemo indirektno na otvaranje, renoviranje obdaništa, škola, bolnice i sl. Ja mislim da je sasvim ispravno. I opet vam kažem jednu stvar. Meni je, mislim, moje lično mišljenje uvijek mi je smetalo da, na primjer, neko ima lokal da ima sve uredno i radi kako treba da radi, a neko ispred na ulici to ne radi. Mislim, svi smo mi isti i svi mi treba da se držimo jedne stvari. Tako da, apsolutno sam smatrao da je uvijek ispravno izdavati fiskalne račune, raditi kako treba, jer to je jedini put da sutra i ova država krene, hvala da će Bog, u pravom smeru. Neko možda dobije i stan ako skuplje račune. Pa dobilo su, kako pa ja znam. Mislim, u budućnosti, ako bude ponovo takve nagradne igre. Ali veoma bitna stvar, mi prodajemo naš proizvod, mi imamo srpske kase koje se proizvode u Srbiji i ja mislim da je to ključ za tu nagradnu igru. Proizvode negde preko? Da se prodaju negde preko srpske kase? Pa, naš proizvođač izvozi za region. Doduše, malo je izmenjen ovaj zakon, ali HCP to radi kako treba. Neka bude srpska kasa najbolja kasa. Znamo da su Srbi jako dobri domaćini i umeju oni da raspodele sredstva. Neki su čak i umetnici sa jako malo sredstava na mesečnom nivou. Upravo skupljajući račune, prateći akcije, preživi se. Tako? Naravno. Hvala vam puno što ste izdvojili vreme, što ste bili sa nama. A mi nastavljamo jutarnji program. Ukoliko ste odlučili da pokrenete neki biznis, nemojte to raditi na crno. Potrudite se da ispoštujete državu jer smo mi svi članovi društva i svi zaslužujemo da imamo jednake uslove i zakon je pred svima isti.